Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Balša Božović. Zahvaljujem, predsedavajući. Dame i gospodo, narodni poslanici, ovde smo čuli od mog pređašnjeg govornika niz optužbi kao da je na vlasti danas Demokratska stranka, ne Srpska napredna stranka. Mislim da je više nego degutantno da u medijskom mraku 4 godine nakon totalnog mraka u medijima u Srbiji neko optužuje Demokratsku stranku za stanje u medijima 4 godine od kako je jedna stranka na vlasti. Nikada se nije dogodilo u Srbiji da vlasnik neke televizije ukine neku emisiju. To se nije događalo. Događalo se da vlasnik može da dobije ili ne dobije pravo na nacionalnu frekvenciju ukoliko ima ili nema neke emisije. I iz tog razloga smo se danas bavili pitanjem na osnovu kojih kriterijuma mi biramo članove RRA, nekada danas REM-a, koji to dozvoljavaju vlasnicima medija u Srbiji. Dakle, ovde, koliko sam imao prilike da pročitam, oni mogu i da opomenu i da kazne, mogu da oduzmu pravo nekome, ali to se za 4 godine nije dogodilo. Mi smo pisali prigovore, pisali smo žalbe, nikada nismo dobili odgovor na stanje u medijima danas u Srbiji. Ne samo kada je u pitanju politička stranka koju ja predstavljam, nego kada je u pitanju nivo kulture koje neki mediji ili nekulture propagiraju svakodnevno u Srbiji. E, to je javni interes koji vas apsolutno ne zanima. Vi želite samo da se obračunavate sa onima koji Vreme, su pre 4 godine bili na vlasti. Zahvaljujem. Pravo na repliku, Vladimir Đukanović, izvolite. Pa to, taj javni interes, o tome trebalo da vodite računa kad ste donosili pravila kako REM, odnosno RRA, radi. Vi sad ste upravo uradili nešto što je skandalozno. Vi vršite pritisak na nezavisno telo da mora da postupi onako kako vi hoćete. Pa to je skandal. To je skandal. Da smo mi to rekli, da kažemo RRA mora sada da zove neku televiziju i da kaže vratite tu emisiju, vi biste rekli da mi vršimo pritisak na medije. Pa vi ste sad to upravo uradili. A recite mi, u vaše vreme, kada je to RRA nekom dala opomenu? I kome je dala opomenu? I da li ikada reagovala na onakvu skandaloznu kampanju koju ste 2012. godine vodili za predsjedničke izbore? To je nešto najgore u istoriji kampanja koje su vođene ovde. Najmračnije, nešto najgore zaista. Pa nisam čuo da RRA ikada reagovala. Ali pravila o radu RRA ste vi doneli po istim kriterijumu rade i danas. I čak isti članovi zadržani su, niko nije ni menjan dok im nije isticao mandat. O čemu vi pričate? Pa vi biste revolucionarno sve promenili kao što ste posle 5. oktobra tukli direktora televizije i ljude masovno izbacivali sa televizije. A danas kada dođe neko drugi u neku televiziju, kažete, e, to je sada diktatura. Vi ste revolucionarno sve ljude poizbacivali. O čemu vi pričate? Zaista bih vas zamolio da vodite računa da ne pritiskate nezavisna tela. Ja sam lično njihov veliki protivnik ovako, ali poštujem, takav je zakon koji ste upravo vi doneli. Meni se ne dopada, ali moram da ga poštujem. Hvala vam. Replika, Balša Božović. Ne može da bude problem kada bilo ko pita gde je neko diplomirao. Ako je neko u kampanji 2012. pitao, recite nam adresu, gde je kandidat za predsednika Srbije diplomirao, kako mislite da ga opomene RRA u tom slučaju? Svako ima pravo da zna. Danas ste doveli do toga da RRA, odnosno REM, dozvoljava da 2 ili 3 dana od kosovske odluke da prisvoji Trepču, niko, ni jedan medij, ne sme da pita predsednika vlade da li je to u skladu sa briselskim sporazumom, da li postoje crvene linije, da li se mi odričemo briselskog sporazuma ili ne.
Da li je ispregovarano 2013. i potpisom stavljeno da Trepča pripada takozvanoj Republici Kosovo ili ne? Dakle, samo želim da objasnimo te stvari, da danas medijske slobode ne postoje i da se vi vraćate na vreme od pre 10 godina. Samo zato što danas nemate argument za stanje u kojem se mediji nalaze. Ne samo kada je politika u pitanju. Ja cenim vas lično, ne toliko vaš novinarski poziv, koliko se je samo dogodilo puta da ste vi u svojoj emisiji, ličnoj, pozvali, na primer, predstavnike opozicije, a konstantno pričate o nekim medijskim slobodama. Nijednom. Niko iz Demokratske stranke nikada nije pozvan. A vi ste našli da govorite o tome kako RRA, odnosno REM, treba da izgleda. Mislim da to nije u redu. I mislim da i vi sami znate koliko je veliki problem u koji ste doveli Srbiju. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Đukanović, i završavamo sa replikama. Hvala. Gospodine Božoviću, evo ovde gledamo se u oči i sad kažite da li ne govorim istinu. Vas sam pozvao. Ali ste rekli ne mogu da dođem da me ne bi proglasili sa Vučićem. Gospodine Đukanović, molim vas, bez ovog... Pre to nemoj da izmišljate. A imate ovako otvoren poziv, evo sada vas pozivam. Ako hoćete, možete da dođete kad god hoćete i svako iz vaše stranke. A što se tiče ovog ostalog, vi ste sada, dragi gledalci, svi ovde kompletan auditorijum. Čuli ste da neko nema apsolutno nikakav argument na ono što sam mu rekao. On je nastavio sa politikanskom nekom pričom. Sad se setio i Kosova i Metohije, svega. Uopšte samo se nije setio teme, a to je RRA. A posebno rad u njihovo vreme. Ali dobro je da se prisjetio te kampanje. Da, to je legitimno pitanje. Samo nije legitimno da nama RRA skine spot, a vi da imate onakve jezive spotove o navodnoj rupi Srbije u Evropi. E, to je problem. Nama RRA, na nama se tada iživljavao, zato što je bila vaša partijska ispostava, a prema vama je bio potpuno blagonaklon. E, to je ta razlika, to se danas naravno ne događa. I ono što je razlika između nas i vas, vi kad ste dolazili na vlast, vi ste revolucionarno svakog počistili. Mi smo te ljude ostavili, nikoga nismo dirali. I nikada nećemo tako nešto da radimo kao što ste vi, zato što poštujemo kontinuitet, naravno, i ono što je u državi ostavljeno, ne počinje istorija od nas. Vi ste se sasvim drugačije ponašali. Hvala vam. Pošto se niko više od ovlašćenih predstavnika, odnosno predsednika poslaničke grupe, ne javlja, nastavljamo rad po redosledu prijava narodnih poslanika. Reč ima narodni poslanik Dijana Vukomanović, izvolite. Zahvaljujem predsedavajući. Uvažene koleginice i kolege narodni poslanici, ceo dan slušamo jedne druge i razgovaramo o jednom jako važnom prostoru, prostoru medijskih sloboda. Moj je utisak da mi danas ovde ne raspravljamo o izboru, o kandidatima za članove REM-a, pre mi liči iz govora raznih poslanika i poslanica kao da biramo velike cenzore i velike inkvizitore. Ovaj sadašnji sastav Skupštine će se setiti situacije pred usvajanje seta medijskih zakona 2014. godine, kad je državni sekretar ministarstva nadležnog za set medijskih zakona sam javno izjavio da mu se čini da u Srbiji postoji medijska džungla. Taj izraz se odnosio na preko 1440 registrovanih javnih glasila. Sada smo ta glasila podelili na elektronske i na štampane medije. Ja se sećam da je recimo u maju 2015. godine bilo oko 110 registrovanih televizijskih stanica, da je bilo oko 325 radio stanica. Znači, mi sad ovde imamo jedan prostor slobode, mišljenja, izražavanja koji je garantovan Ustavom Republike Srbije u članu 46, koji je garantovan članom 51 pravom na obaveštavanje. I sad moramo ovde da postavimo jedno ključno pitanje. Šta je to sloboda? Šta je to sloboda mišljenja i izražavanja da bismo omogućili prostor za delovanje ne samo REM-a, ne samo članova REM-a, nego isto tako i medija, elektronskih ili pisanih, ali danas govorimo o elektronskim medijima. Ja mislim da će se većina vas složiti da je sloboda delovanja nekog pojedinca ili organizacije ono što ne ugrožava slobodu drugih ljudi.
Mi takođe moramo, ovde je bilo u nekim diskusijama istaknute ne samo javne biografije, nego i tajna, da tako kažem, ne baš tajne, nego jednostavno višak informacija koje mi nemamo u ovim pisanim biografijama. Ja bih htela da kažem da mi ipak moramo da uzmemo obrazac političke kulture iz koje svi potičemo. Evo, gospodin Šešelj će se verovatno setiti, a setio bi se i profesor Mićunović, da je ovde notornog člana 133 krivičnog zakona Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, kad je bio takozvani verbalni delikt, gde su ljudi hapšeni zbog javno izraženog mišljenja ili napisanog mišljenja. Znači, mi još uvek imamo taj refleks i cenzure i autocenzure, ali setom medijskih zakona koji smo usvojili 2014. godine, mi smo rekli da se država, da se politika povlači iz medija i da jednostavno treba da je ojačaju ta nezavisna regulatorna tela. Mi smo ovde ne samo narodni poslanici i političari, mi smo istovremeno i gledaoci. Dakle, ja apelujem da ne tražimo ono od članova REM-a što mi kao građani, kao gledaoci ili slušaoci ne radimo. Isto kao što je velika moć slike, velika je moć mikrofona, a isto tako i velika moć daljinskog upravljača, kada mi kao građani možemo da promenimo program koji nam se ne sviđa. Dakle, mi ovde treba da raspravljamo o biografijama kandidata koji su nominovali tri kruga predlagača, da tako kažem, civilno društvo, ona udruženja koja se bavi slobodom izražavanja i zaštite dece, takođe strukovna udruženja, udruženja izdavača elektronskih medija i novinarska udruženja i isto tako i nadležna tela, u ovom slučaju Skupštine Vojvodine. Dakle, to su jedna, tri moćna kruga predlagača i ja mislim da trebamo da odamo priznanje ljudima koji su imali dovoljno hrabrosti i profesionalnog i ličnog integriteta da uđu u ovaj proces konkurencije. Koleginica Paunović je kao izvestilac nadležnog odbora Skupštine Srbije objasnila detaljnu proceduru. Procedura je bila javna i transparentna i zato bih ja apelovala na moje kolege da razgovaramo malo više o kandidatima. Isto kao što u krivičnom zakoniku ili u pravu postoji prezumpcija nevinosti, mi sad ne znamo da li će ti ljudi zaista poštovati član 13 zakona o elektronskim medijima koji kaže da su kandidati, odnosno članovi Saveta REM-a, da treba da budu samostalni i da deluju po vlastitom znanju i savesti. I ja mislim da će neki od njih zaista to i uspeti. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Hvala lepo. Zakon je donet 2002. ili 2003. godine i to je o RRA ili Zakon o radiodifuziji koji je predvideo ta regulaciona tela i moram da kažem da je to bila greška. Naravno da je to u duhu dobrih pravila i običaja u Evropskoj uniji, ali Srbija ni tada, a Boga mi ni danas, nije zrela za jedno takvo telo. Odnosno, uvek ostaje dilema da li smo mi zreli za samostalna nezavisna tela ili ne. Iskustvo nam govori da to zavisi od ljudi koji ih vode. Imamo dobre primere. Ombudsman, zaštitnik informacija od javnog interesa, zaštitnik ravnopravnosti. To su dobri primeri. I tu se pokazalo da nezavisna regulaciona ili kontrolna tela mogu da budu dobre. RRA, ili kako se sad zove, REM, ne valja ništa. I nikad nije valjao. Da budemo jasni. Tu nikada nije bilo ni samostalnosti, ni nezavisnosti. I nema je ni danas. I zato ja neću glasati ni za jednog kandidata koji je na listi, mada ima nekoliko dobrih, a njima preporučujem da povuku svoje kandidature, jer u toj organizaciji nije mesto za dobre ljude. Za ljude koji imaju karakter, koji su profesionalni i koji imaju čast. Medijska haranga protiv političkih protivnika, cenzura, primitivizam u elektronskim medijima, pa to je svakodnevna pojava. Da li je bilo koji oblik RRA ili REM preduzeo neke korake prema tome? Apsolutno nije. Ni pre 5 godina, ni dan danas. Mi imamo potpuno onako specijalnu situaciju da imamo
predstavnika, neki zli jezici kažu maskotu jedne stranke koja ima svoju TV emisiju ujutru na nekoj televiziji. Pa to je direktno protiv nezavisnosti medija i bilo čega što ima veze sa tim. Da li možemo da prevedemo na srpski reality show, a recimo da to znači predstava stvarnosti ili stvarna predstava. To što gledamo, i to jeste započelo pred prethodnom vlašću, hvala Bogu ne za vreme dok sam ja imao nekakvu odgovornost u ovoj državi, je ne nešto što ne sme da bude stvarnost, nego ne sme da bude ni umetničko ili kvazi umetničko, ni bilo kakvo viđanje bilo kakve stvarnosti. Tačno je da mi možemo daljinskim upravljačem da isključimo to, ali tu se troše neke naše pare i u tome je poenta. I to treba zabraniti odmah sve redom, bez obzira na koje televiziji se emituje, to je bruka, to je sramota, to je predvorje kriminala ili sam kriminal, prostitucija, primitivizam, izaberite koje god hoćete negativne reči za to. Imamo i televizije koje se hvale tim, ružičaste, šarene, sa 4 slova, sa 5 slova, koje svaki dan truju ovaj narod, svaki dan o trošku građana Srbije. Imamo televiziju koja dobije neke silne kredite, koja je dužna za porez više nego neke banke ili ne znam kakve propale firme, gde se kažu neki, piše u novinama, čitao ja, prikriva ubistvo u saobraćaju, u Hajatu, time što je ta televizija odana režimu. To mora da bude prekinuto. Mali Radojica iz Kruševca, koji je kupio 7-8 televizija pre toga, teško da je znao da drži daljinski. To je nešto što se toleriše. To je nešto što RRA ćuti ili neko pre toga i kaže to je sve u redu. I gasi te televizije koje su nekad bile na čast i obraz u tim gradovima. To je katastrofa. To ne sme da se dešava. Znači, ta nezavisna tela u oblasti u kojoj sada govorimo, elektronskih medija, će biti nezavisna kad zabrane trajno neke emisije, a ovo je rekao sam koje, kad oduzmu trajno ili privremeno dozvole za emitovanje nekim televizijama i da za to imaju uporište u zakonu, a ne u tome ko koju majicu koje stranke nosi trenutno. To je slobodna država. To je država u kojoj ljudi žive normalno. To je država u kojoj može predsednik neke partije da bude direktor televizije, ali da ta televizija i dalje bude nezavisna i da se vodi profesionalnošću, objektivnošću i časti. To je nešto što treba se napraviti. Ovo nema veze ni sa čim. I to ne treba da postoji, a kako već postoji, bar mu ja neću dati ni legalnost, ni bilo šta i neću glasati za predložene kandidate. Zahvaljujem. Pravo na repliku Vladimir Đukanović. Izvolite. Pa ovo je zaista fantastično. Prosto je neverovatno da neko ko je mogao da se podiči da je imao akciju Sablja u kojoj je ugasio 11 medija. On priča o slobodi. On koji je mrtav hladan naređivao ugasite ovu televiziju ili ugasite ove novine. Pa to je zaista nečuveno. I znate, neka prihvatam ja i to, neka sam ja možda i maskota ili kako god, ja makar pričam sa građanima, pa tako i otvoreno televiziji, ali ne uzimam subvencije za vinograde i niti mi pada na pamet da tako kradem narod. E, to je razlika između mene i njega. Hvala vam. Pravo na repliku, Zoran Živković. Hvala vam. Ne znam gde se kolega prepoznao. Moguće da se ja mislio i na njega, ali to eksplicito nisam rekao, tako da ovo prepoznavanje konstatujem kao priznanje. Ponosan na akciju Sablja. Uvek ponosan na akciju Sablja. Tada nijedna televizija nije zatvorena, koliko se sećam. Vujić Valjevo sigurno nije zatvorena. Tad, gospoda Vujić i ja smo prijatelji, tako da to sigurno ne bi bilo zatvoreno, čak i preko veze. A da vam ne govorim ovako. Ali jeste zabranjeno glasilo Zemunskog klana i ja razumem žal za tim. I još puno nekih glasila koje su bila glasila kriminalaca. To je tačno. I ja sam ponosan na to. I daće Bog
da je pravosuđe nakon „Sablje“ završilo svoj posao na valjan način, bilo bi malo prostora za ovo što se danas dešava ponovo. Mi danas imamo na naslovnoj strani nekih novina neki dan reklamu za novog šefa zemunskog ili nekog drugog klana. Pa to je postalo prestižno mesto. Pa to samo što mu predsednik još nije dao orden. A to je pitanje kada će da se desi. To je katastrofa. Prema tome, to što ste se vi prepoznali, to je vaš problem. Ja mislim da je Srbiji dosta tog primitivizma, tih kafanskih stolova na kojima se navodno vodi politika. A što se tiče vinograda, ja vam preporučujem da se uhvatite za motiku, to bi vam mnogo bolje stajalo. Poslaniče, Vladimir Đukanović. Šteta što vam tako, što vas skleroza hvata, pa prosto pamćenje vam odlazi ko zna gde, ali znate, onaj vlasnik u te televizije u Valjevu, ne znam što ste promenuli tu prvu, ali kako god, vlasnik televizije Marš, vi ste ga uhapsili u to vreme. A da ne pričamo o kolegi novinaru iz Kragujevca, koji je ničim izazvan 25 dana bio u pritvoru, da ne zna, nikad nije dobio rešenje što je bio u pritvoru. Hapsili ste ljude da nemaju pravo na advokata i vi ste time ponosni. Naš narod kaže čega se pametan stidi, ne bi dalje da naravno do tome govorim. Trebalo bi da vas bude sramota. Ali, ako sam se ja prepoznao u toj maskoti, pa meni je drago da ste se vi prepoznali i da konačno možda uviđate koliko ste pokrali narod upravo što ste dobili besplatne subvencije. Hvala vam. Nemojte da vičete, Branka Stamenković. Da, poslovnik. Hvala. Povreda poslovnika, moj omiljeni član, član 106, stav 1. Molim vas, ovo smo imali prošle nedelje, evo ovo imamo ponovo. Stalno skrećemo levo od Albukerkija. Koliko sam ja shvatila, isprativši dinamiku još prošle nedelje, problem leži u replikama. Znači, replika ja razumem. Odgovara se na napad i sve je okej do trenutka u kome kreće kontranapad. E, tu se skreće levo od Albukerkija i onda slušamo o starletama, o pivu, o sablji, o ne znam čemu. Ja molim i apelujem pre svega na kolege narodne poslanike, a potom i na predsedavajućeg. Molim vas da nekako se koncentrišemo i da se držimo dnevnog reda. Hvala najlepše. To bi bilo prosto fantastično. Ne znam gde je Albukerki, ne znam kako to da regulišem taj saobraćaj, ne znam šta znači reč OK. To ne znam šta znači u govoru jednog poslanika u parlamentu. Ali da vam kažem, dobrodošli u naš svet. Replike su dozvoljene. Vi ćete to sve ispraviti. Da, osim opoziciji, koliko znam, Zoran Živković je u opoziciji. Da. Pa niste ni tražili. Hoćete repliku? Odmah ću da odam repliku. Nije problem uopšte. Ali niste pomenuti. Niste pomenuti. Dakle, ja, replike i postoje da bi se izašlo iz teme i poslanici odgovorili jedno drugom kada su pomenuti oni ili njihova politička opcija u nekom negativnom smislu ili u smislu apsolutnog nerazumevanja onoga što su izneli u svojoj diskusiji. Tako da ne mogu da mogu da budem cenzor u replikama, ali neki put je poželjno da omogućimo malo dijalog i podstaknemo. I to ću činiti baš sada. Zoran Živković. Hvala lepo. Tačno je da replike nisu prijatne, tačno je da se tu koriste i neke teže reči, ali to je, nažalost, neophodna stvar da bi se potenciralo ono što se u samom govoru nije moglo da kaže iz raznih razloga. Sigurno je da nisam srećan zbog toga što moram da repliciram, ali kad se govore neistine ili što bi neko rekao laži, onda morate da se javite i da odgovorite na to. Uvaženo, ne znam da li je pravnik ili će biti pravnik, kolegi koji je govorio pre mene, prenesite mu da su subvencije, da to znači bespovratno i da se one daju po zakonu i da nije problem što se one daju, nego je pitanje da li se koriste na valjan način. I ja
evo, to se desilo pre 7-8 godina, sve inspekcije moguće, osim arheologa, nisu ispitivali poslovanje moje od 1986. do dana današnjeg, ni jedna falinka, ništa što bi bilo protivno zakonu, a posebno ne to o čemu vi govorite. Čovjek je hapšen, bio je 20 dana u pritvoru, i tu je bila i Nova godina u tih 20 dana, pušten je iz pritvora i tužilaštvo je odustalo, a bio je u pritvoru samo zbog mene, zbog te moje subvencije. Ali to nije tema. Tema je da vi ničim niste demantovali, ni pokušali da demantujete moju ocenu stanja u medijima i nesposobnost tog REM-a, ranije RRA, u bilo kojim vladama, ponavljamo, 2004. godine na ovamo, kad je počelo da radi takvo telo, da uvede red u oblast koja je jako važna, ne samo za zabavu, nego i za prosvećivanje, za edukovanje ljudi koji bi sutra trebalo da vode ovu zemlju. To je bruka i to mora da se promeni zajedno sa cenzurom i svim... Hvala, vreme, izvolite. Znate kako, možda vi možete da budete tako i maliciozni. Eto, ja sam završio pravni fakultet u Beogradu, Univerziteta u Beogradu. Nisam bio neki sjajan student, ali sam završio. Ali vi ste višu školu u Bitolju, odnosno večernju školu u Bitolju. To je razlika između mene i vas. Ali prilep u Bitolju nije ni važno gde god ste bili. To je razlika između mene i vas, ključna je u tome. Ali znate, ja vas podstičem da se vi što više puta javite, jer vi ste sad pokazali koliko ste nemoralan čovjek. Znači, sada ste upravo vašim govorom pokazali koliko ste nemoralan čovjek. Da, možda ste vi to čak sve pokrili papirima. Ali nikada ne biste dobili, ajde da probamo da vidimo da li bi običan građanin mogao da dobije takvu vrstu subvencije, bespovratnu. Nikada ne bi mogao niko, a vi ste to dobili zato što ste, naravno, trgovali vašim političkim uticajem. E to trebalo bi da vas bude sramota. I vi trebalo bi da se stidite, a ne da ustanete da branite to. To je razlika, gospodine, između svih nas ovde i vas. I na svu sreću, vi nikada više nećete voditi državu. To je najveća sreća, ja mislim, za ovu zemlju. Hvala vam. Izvolite. Dakle, još jednom, subvencija znači da je nešto bespovratno. Svaka poljoprivredna aktivnost ozbiljna koja se radila u Srbiji od 2002. i 2003. godine pa na ovamo je bila pokrivena, odnosno finansirana iz subvencija. Svaki vinograd, voćnjak, zasad hmelja, subvencije po hektaru, osnovno stado, teške stoke, sve je to bilo pod subvencijama i dan danas. Samo treba neko da shvati, da se mane toga da pokušava da bude nekakav pravnik ili nekakav novinar, nego da radi ono što zna da radi, a to je da se uhvati za motiku. I ja sam ponosan na sve ljude koji su to radili i, nažalost, moja situacija sa tim nije tako sjajna. Teško da sam ja 2007. godine imao politički uticaj na bilo šta, naprotiv. Eto, ako je to tema, konačno više nikad neću da govorim o tome. Od takozvanih mojih je uništen taj posao, a taj vinograd je, hvala Bogu, živ i zdrav, jedan među 10 najboljih u Srbiji po oceni kolega koji su se bavili tim poslom. Ali to nije tema. Slažem se sa koleginicom, to nije tema. Tema je da u ovoj državi su mediji bili slobodni i profesionalni samo onoliko koliko su neki hrabri novinari i neki retki hrabri urednici imali tu istu hrabrost da se odupru političkim pritiscima. I to je bilo i pre 5 godina, i pre 10 godina, i pre 5 meseci, i dan danas. Jedino Periklovo doba slobode medija u Srbiji je bilo od 5. oktobra do kraja 2003. godine, kada je to bilo potpuno normalno da vas pljuju novinari, jer je to bilo njihovo oslobađanje od onoga što su trpeli u 90. i verovatno njihova pretpostavka šta će trpeti u 2000. Hvala, Vlada Kanović. Replika. Pa meni je drago da ste se vi uhvatili motike pa kupili stan na Vračaru. To je jako lepo. A na Vračaru inače je poljoprivreda i tekako razvijena, tako da svaka vam čast na tom. A inače, obično poljoprivrednici ulažu, koliko se meni čini, u mehanizaciju. Vi ste uložili u oldtimer, u ajkulu. Prema tome, zaista trebalo bi da vas bude sramota kako pokušavate sebe da branite. To što ste radili je nemoralno i crvenite i sami, samo eto pokušavate koliko toliko da se izvučete. I slažem se da ovo nije tema.
Tema je, naravno, zato što niko od novinara nije smeo dugo godina piše o tom vašem lopovluku. E, to je problematično zato što ste apsolutno, ne samo vi, nego i vaši ovi partijski drugovi, cenzurisali svaki vaš lopovluk i nikako to nije moglo da dođe do medija. Prvi put kada se o tome pisalo, vi ste tu novinu odmah pocepali. Hvala vam. Izvolite. Poslovnik. A valjda poslovnik ide pre replike. Aha. Hvala. Moj drugi omiljeni član, član 107, stav 2 u ovom slučaju. Nije dozvoljeno iznošenje činjenica i ocena koje se odnose na privatni život drugih lica. Molim vas, ne zanima me gde stanuje kolega Živković, gde je kupio stan, koliko ga je platio i ostalo. Znači, i unutar replike ovo ne bi trebalo bude dozvoljeno, predsedavajuća. Evo, uspela sam povredu poslovnika bez pominjanja bilo čega vezanog za Sjedinjene Američke Države. Šta ste rekli oko Sjedinjene Američke Države? To jedino nisam razumela. Ko je čuo, čuo je. Šta je rekao? Kako veze ima OK sa Sjedinjenim Američkim Državama? Isključivo, ja sam mislila da... to je američki engleski, dobro. Dobro, redi, da se nasmejemo, nećemo više, raspravljamo o stanu. Ni Zorana Živkovića, ni nikog drugog, nastavljamo sa radom. Srbislav Filipović. Srbislav Filipović, ne mogu, stalo me kritiku zbog vas dvojica. Srbislav Filipović, neka se pripremi Miroslav Aleksić. Zahvaljujem. Nije se prijavio. Morate se prijaviti još jedno. Izašli ste iz sistema. Samo jedno. Ne, ali nemojte ništa, molim se. Evo. Hvala, uvažena predsedavajuća, dame i gospodo, narodni poslanici. Danas raspravljamo o tački dnevnog reda koja je izuzetno važna za stanje u medijima u Republici Srbiji. I ono što sam hteo da na početku svog izlaganja kažem, to je kakvi treba da budu članovi Saveta REM-a i kakve osobine treba da poseduju članovi ovog saveta. Oni treba da budu pošteni, ugledni, odgovorni, ljudi od struke, ljudi koji imaju višegodišnje ili višedecenijsko iskustvo rada u oblasti medija, zatim ljudi koji su oslobođeni bilo kakvog pritiska, ljudi potpuno finansijski nezavisni, ljudi na koje ni jedna politička organizacija, ni jedna nevladina organizacija ne može da izvrši nikakav pritisak da bi se ovako ili onako izjašnjavali. Slušao sam danas moje prethodnike iz opozicije pažljivo, posebno ljubitelje oldtajmera i vinograda, posebno one iz, jeste tema kad govorimo o medijima, one ljude koji su na konferencijama za medije cepali novine koje im se ne dopadaju, one ljude koji su pretili medijima, one koji su gasili medije i one koji su na kraju krajeva danas i rekli da bi oni ugasili REM. Naravno, ugasite 11 medija, onda ćete da ugasite i REM, onda ćete jedino da priznajete sud svoje partije i svoj lični sud. Mi se za takvu Srbiju nismo borili, za takvu Srbiju se ne borimo. Borimo se za Srbiju u kojoj će REM biti potpuno nezavisna institucija i to smo pokazali od 2012. godine do danas, time što su članovi REM-a ostali oni koje je neka bivša vlast birala i oni koji su bili, to je bivša vlasti tada izuzetno poslušni. Tada su spotovi Srpske napredne stranke 2012. godine na sraman način zabranjivani, nije bilo glasa opozicije u medijima, praktično opozicije nije bilo nigde, osim sa građanima na ulici. To sa više stotina hiljada građana na ulicama, ne sa patkicama, a ne sa balonima, ne sa transparentima, nego građana koji su bili gladni, željni pravde i slobode u medijima. Oni koji su nazivali medijima svakakvim imenima, pa i čuveni vinogradar,
je za medije upotrebio naziv toalet papir. Tako je on 2014. godine video budućnost medija u Srbiji. Pa nacisti su palili i cepali knjige. A te ista gospoda su 5. oktobra palili zgradu RTS-a. To su te slobode. Toalet papir, cepanje novina na konferencijama, paljenje zgrade nacionalne televizije. Sećam se ja tog 5. oktobra, zanosa koji je tada vladao u jednom delu građana, iluzija koju je tada imao narod. Ali nedopustivo je paliti zgradu Skupštine, paliti zgradu nacionalne televizije iz bilo kakvih pobuda. Toga, na svu sreću, danas u Srbiji nema. Jedan od mojih prethodnika je rekao da neki direktor televizije, vlasnik televizije, ne zna daljinski upravljač da drži. Pa ko je onda ucenjuje? Šta će gospodin vinogradar, kada je tako dobar vinograd napravio, što onda ne ode u svoj vinograd, neka bere grožđe, neka proizvodi vino, a ne da sedi ovde u Narodnoj skupštini na račun građana Srbije. Idi čoveče tamo, tamo gde ti je tako dobar vinograd, napravi biznis, nemoj ovde da uzimaš platu iz budžeta građana. I naučite nešto drugo, osim da držite te poslovnike, više smešno, zaista, i da čitate dva člana poslovnika. Poslaniče, molim vas, samo pustite vi mene da vodim sednicu. Jako su interesantni. Sve one koji su danas govorili o cenzuri u medijima, vrlo lepo demantuje izložba u organizaciji Srpske napredne stranke nazvana Necenzurisane laži. Sve te, vrlo lepo njih demantuje. Vrlo ih lepo demantuje. Nisam vas čula. Nisam vas čula. Pa ne, ozbiljno nisam vas čula, jer gledam u poslanike koga da... Ponovit ću vam 100 puta. Izložba Necenzurisane laži, koja je organizovana prethodnih meseci i u Beogradu, bila je u Kruševcu, ići će dalje, vrlo lepo govori o tome kako neki vide cenzuru u Srbiji. Kakva cenzura? Preko 6.000 negativnih naslova o predsedniku vlade Republike Srbije. I onda stavite prst na čelo i zapitate se da li ti ljudi čitaju novine ili žive u nekoj drugoj svojoj paralelnoj stvarnosti ili su veliki lažovi. Vas najviše demantuju građani Srbije. Oni su vas vrlo lepo demantovali na izborima, stavili su vas tamo gde vam je mesto. Na sledećim izborima nećete imati priliku ni poslovnik da dignete, ni da sedite ovde. Na sledećim izborima idete na smetlište političke istorije Srbije. Hvala. Ana Stevanović. Uvažena predsednice, poštovane kolege i dame i gospodo narodni poslanici, ukazujem još jednom na povredu člana 106 poslovnika. Ustav 1 koji kaže da govornik može da govori samo o tački dnevnog reda koju se vodi pretres. Dakle, uz svo poštovanje kolegi Filipoviću, mi zaista nismo dužni da ovde slušamo niti o paljanju Skupštine, niti o paljanju RTS-a, niti koji poslanik kako naziva koje medije, niti o izložbama, niti o svemu drugom što je uvaženi kolega pomenuo. Današnja tema i današnji dnevni red jeste izbor članova Saveta regulatornog tela za elektronske medije. Ja molim kolege, najljubaznijih molim i apelom da zaista se držimo dnevnog reda i da govorimo isključivo o temi, kako bismo bili efikasni, kako bismo bili efektivni i kako bismo u ostalom ovaj odgovoran posao, jako važan posao, danas priveli kraju. Zahvaljujem se. Nema potreba, privedemo kraju ovaj posao, trajeće dok poslanici budu hteli da diskutuju u okviru vremena koje imaju. Znači, nećemo ništa da zbrzamo. A ovaj, neću, da, ne, nema potrebe. Ovaj, poslanik je govorio jednako o temi kao i vi, poslanici. Potpuno jednako. Znači, pratila sam vašu diskusiju u kabinetu dok sam nešto drugo radila. Vi ste pričali o radio televiziji Vojvodine, o programskom savetu i tako dalje, a o kandidatima konkretno iz ove tri kategorije, tri predlagača REM-a, ama baš ništa.
uvodno izlaganje smo dobili šta je po zakonu REM i ništa više. Znači, nemojte tražiti od mene da jednima dozvoljavam da govore u generalnoj debati nešto šire, a drugima da to spočita. Ili svi pričate samo o tih šest kandidata, imenom, prezimenom, šta su u kosu, ko u osnovnoj školi, ili da pričamo malo šire kako je krenula sednica. Ako nismo uspostavili kriterijume na početku, ustani i izrecituj o njih šestorici ili šestoro. Šta imate, onda ne mogu ni sada na polovini sednice. A inače vam kažem, pošto ste rekli opet 106, znači ponavlja se jedan te isti član, to po poslovniku nije dozvoljeno. Miroslav Aleksić, izvolite. Marija Janjušević, ne skloni papire sa tastera, stalno ste prijavljeni. Zahvaljujem, poštovana predsedavajuća. Dakle, ovakva medijska cena u Srbiji je rezultat rada ili nerada upravo REM-a. I ja ću na početku reći šta kažu članovima 2, 4, 5 i 6 zakona o javnom informisanju. Cilj zakona je unapređivanje vrednosti demokratskog društva, sprečavanje sukoba i očuvanje mira, istinito, blagovremeno, verodostojno i potpuno informisanje. Javno informisanje je slobodno i ne podleže cenzuri. Niko ne može imati monopol nad objavljivanju informacija. Pitanje za REM je šta je do sada uradio. I u prethodne 4 godine, a i ranije. Dakle, to telo apsolutno ne obavlja svoju funkciju onako kako treba da upravlja i u dobroj meri je doprinelo da danas imamo ovakvu medijsku scenu u Srbiji. Ja nisam video nikakve rezultate rada i dosadašnjih članova ovog regulatornog tela, niti da oni na bilo koji način brane javni interes. A mediji imaju veoma važnu ulogu pre svega u kreiranju svesti javnosti i izgradnji sistema vrednosti u zemlji i tu REM treba da pokaže svoju ulogu. Članovi saveta do sada nisu pokazali apsolutno ni volju ni želju da rade poslove koji su im povereni, već su u stvari bili neko ko je činio političke i komercijalne ustupke. Dakle, jedino što sam video zanimljivo za njih je da imaju plate veće od predsednika Republike koje prelaze 150.000 dinara, ali ako govorimo o tome šta su oni za ta sredstva uradili, nisam nigde uspeo da nađem niti da jednu meru koju su oni primenili, a odnosi se na poslovanje elektronskih medija u Srbiji. Dakle, posao im je možda ulakšan i u toj meri što premijer za ove 4 godine nije imao niti jedan duel, niti jednu debatu sa bilo kojim opozicionim političarem u elektronskim medijima, pa onda nisu morali da reaguju, možda bi tada reagovali. Što se tiče jednog od važnijih poslova gde ja vidim ulogu REM-a jeste emitovanje reality sadržaja i reality programa koji obiluju pornografskim sadržajima i drugim skaradnim sadržajima. Te zvezde realitija danas su uzor našoj deci u Srbiji i ja postavljam pitanje da li mi težimo zapravo takvom društvu. Da li težimo društvu gde će naša deca da se ugledaju na razne starlete i starletane ili društvo gde će deca da se školuju i obrazuju kroz vaspitno-obrazovne programe kao što je to nekada ranije i bilo. Takvi programi imaju veoma negativan uticaj na mladu populaciju i degradiraju celokupnu medijsku scenu u Srbiji i to je nešto gde REM nije apsolutno ništa uradio, niti preuzeo bilo kakve mere, bilo je nekakvih najava, međutim sve je to bilo bez epiloga, kao što vidimo, utrkuju se komercijalne televizije koja će imati više takvih sadržaja. Dalje, takođe, jedna od uloga REM-a koja proizilazi iz zakona o privatizaciji medija, to je da su oni zapravo regulator koji treba da reguliše medijski pluralizam i protokolom se obavezuje da će Agencija za privatizaciju dostavljati mišljenje o postojanju ili nepostojanju medijskog pluralizma od strane kupaca. Imali smo zakon i privatizaciju medija koji je još medijsku scenu unazadio. Dakle, šta je donela privatizacija? Komercijalizaciju, tabloidizaciju, snižavanje kredibiliteta informativnih medija, smanjenje udela analitičkog istraživačkog novinarstva, kao i manje poštovanje etničkih standarda. Nakon poslednjeg talasa privatizacije, preko 1000 radnika je ostalo bez posla u Srbiji,
a državno partijsku kontrolu medija preuzeli su tržišno partijske institucije, prosto rečeno, umesto države, vlasnici medija su danas političke stranke i tu najviše Srpska napredna stranka ili njihovi eksponenti koji su pazarili najveći broj televizije. Od 73 medija koje su izašle na tržište, privatizovane 34, ugašeno 20, a 16 je dobilo mogućnost privatizacije putem prenosa kapitala radnicima. I glavni junak, naravno, bio je Radojica Milosavljević iz Kruševca, eksponent Bratislava Gašića, koji je kupio 8 medija za koje se zna, možda postoji veći broj njih. I to kako je kupio, što je najzanimljivija stvar, upravo tako što je kao medijski magnat dao 281.000 evra za kupovinu 8 medija, a vraćeno mu je putem budžetskog finansiranja 220.000 evra. Navešću primere Kruševca i primere Kragujevca, gde je kupovina RTK plaćena 14.000 evra, a nekoliko dana pre kupovine 17.500 evra je ista televizija dobila za programsko finansiranje. Što se tiče televizije Kragujevca, njoj je uplaćeno dva puta, jedan 30, drugi put 44 miliona dinara, što je negde oko 600.000 evra, a televizija Kragujevac je plaćena 85.500 evra. I da ne govorim da je ta televizija, kao i skoro polovina ovih medija, sada u ovom trenutku pred gašenjem. Dakle, to je rezultat toga i na kraju ću pročitati tekst Nunca koji kaže: medijska scena sa humanim likom Radojice Milosavljevića, dinamikom reality programa i Vučićem koji iskače iz frižidera, zatim višemesečno tabloidno takmičenje u lešinjarenju ubijene pevačice Jelene Marjanović, otpuštanje novinarske ikone Olje Bećković zbog komercijalnih razloga i medijska ćutnja oko rušenja Sava Male su samo naličije širokog društvenog konsenzusa i ideologije oko degradacije medijskog prostora. I na kraju, danas smo i dobili pismo UNSTA gde oni pozivaju poslanike da ne glasaju danas za ovaj predlog. Potrošili ste vreme, hvala vam. Koristit ću predlagača. Šta sam treba da vam dam vreme da bi pročitali pismo? Dobro, evo, završio sam. Dajte nekom drugom poslaniku, hvala vam. Milena Turk, neka se pripremi Nataša Mićić. Zahvaljujem, predsednice. Odbor za kulturu i informisanje je, onako kako to propisuje poslovnik o radu u Narodnoj skupštini, u skladu sa zakonom o elektronskim medijima, pokrenuo postupak za izbor članova Saveta regulatornog tela za elektronske medije. Objavljen je javni poziv za kandidaturu i utvrđen je konačni predlog dva zajednička kandidata sa kojima je naravno obavljen i razgovor. Ovim su se stekli uslovi da se članovi Saveta regulatornog tela za elektronske medije izaberu i to na period od 5 godina. Time će regulatorno telo za elektronske medije moći da radi na unapređenju kvaliteta i raznovrsnosti usluga, kao i da doprinosi očuvanju, zaštiti i razvoju slobode mišljenja, kao i zaštiti korisnika usluga elektronskih medija. Ja sam sigurna da će savet regulatora, za čije članove su predloženi ljudi od struke, dostojno obavljati funkciju koja im je poverena. Međutim, danas mnogo više slušamo o cenzuri, i to od onih koji su cenzuru i izumeli i primenjivali, naročito u lokalnim sredinama, gde su koristili svu moć koja im je bila na raspolaganju. Biti član Srpske napredne stranke i delovati iz opozicije u opštini Trstenik je značilo živeti u medijskom mraku. To je značilo da se vaše izjave, saopštenja, konferencije šalju u opštinsku službu na kraćenje, na izvlačenje iz konteksta i obesmišljavanje, ako uopšte i dožive da budu emitovane. Ja sam lično bila prozivana imenom i prezimenom i moje saopštenje je uredno zavedeno u televiziji Trstenik, ali nikada nije emitovano i nisam dobila priliku ni da demantujem, ni da obrazložim, ni da se čuje moje mišljenje. Budžet televizije Trstenik je do 2012. godine iznosio 12 miliona dinara, a onda je naprasno povećao na skoro 30 miliona dinara. Dakle, plate zaposlenih i sva davanja su finansirana direktno iz opštinskog budžeta, a čisto poređenje radi, za poljoprivredu i privredu zajedno je izdvajano svega 20 miliona. Toliko o tome koliko je medijska slika bila važna opštinskom rukovodstvu. Dva puta je opstruirana privatizacija televizije, tako što je licitirano do basnoslovnih suma i cilj jedini bio da privatizacija propadne. U toku predizborne kampanje 2016. godine korigovane su cene usluga, tako da određene političke stranke dobiju više prostora za reklamiranje, a pojedine stranke se potpuno demotivišu
Konkretno u jeku kampanje cene spotova su smanjene 17 puta kako bi jedina politička stranka u Trsteniku koja je imala te spotove mogla da dominira na televiziji. Da li je moguće da je urednica televizije bila ujedno i odbornica tadašnjeg URS-a i da li je ona objektivno mogla da radi svoj posao? To je pitanje za neke druge. Kada su u pitanju komentari da funkcioneri izlaze iz frižidera, postoji jedna šala u opštini Trstenik gde se kaže da se predsednik opštine toliko pojavljivao u informativnim emisijama od prve do poslednje vesti da je komotno mogao i prognozu da nastavi da čita. Televizija je 2016. godine ostala sa 5 miliona dinara duga, samo za emisijnu tehniku oko 800.000 sa blokiranim računima od strane poreske uprave. Dakle, to su rezultati jedne politike koja cenzuru uopšte ne poznaje u opštini Trstenik. Dakle, podržat ću u glasanju nove članove regulatornog tela za elektronske medije i pratit ću rad i delovanje ovog saveta i sigurna sam da će ovaj savet regulatora dostojno obavljati funkciju koja mu je poverena i da će vršiti nadzor u skladu sa svojim ovlašćenjima i stati na put ovakvim pojavama. Hvala. Jeste, kaže mi zamenik generalnog sekretara da jeste. Moram da verujem, saradnik. Zahvaljujem, predsedavajuća. Jako mi je drago što je pomenuta radio televizija Trstenik, u koji je prošle nedelje sa sve dva vozila u pratnji došao ministar Bratislav Gašić sa saradnicima da je kupi od onih koji su dobili besplatne akcije, jer to je otprilike bila politika kako da se dođe u posed te njihove televizije. Inače, dok je ona bila opštinsko javno preduzeće, svi su se na njoj pojavljivali, ona je pratila i poziciju i opoziciju. Za razliku od sada, kada je promenjena vlast, ni jednu jedinu preskonferenciju preko 20 poziva smo putili, nisu došli da isprate. Toliko o tome. A što se tiče moje koleginice ovde, ona je prvo što je uradila po dolasku u lokalnu vlast, zaposlila svog muža u opštinsku službu kao fotografa i kao PR-a kako bi mogao da je prati, da je slika koliko god bude trebalo. A što se tiče budžeta za televiziju, da je mi nismo sačuvali, ne bi imao gospodin Gašić šta da kupi, a sada imate jedan medij za koji ste se borili, koji je ozbiljan i profesionalan. A budžet za poljoprivredu je, kao što i sami znate, ne govorite istinu, jedan od najvećih u Srbiji bio tokom 2015. godine i tokom 2016. godine i ne iznosi nikakvih 20 miliona, nego iznosi 60 miliona dinara sa vrlo jasnim programom. Prema tome, što se tiče samog ovog zakona, ovde se govori i o medijskim radnicima, i o njihovoj zaštiti, i o uslovima u kojima treba... Poslaniče, nemamo zakon sad. Molim? Nemamo zakon sad. Dobro, nemamo zakon. Evo, odgovaram samo svojoj koleginici, koja, naravno, čini mi se da više voli da se bavi u ovom parlamentu Trstenikom, ali bi obavestit ću da ovo nije ona iz Trstenika. Lokalna skupština, pa može da se bavi to u lokalu. Pa poslanici iz Trstenika, vi više volite se bavite njenim privatnim životom. Ne, zapravo. Ima smisla, mislim, replika vam je bila... Ja samo odgovaram i rekao sam da je to istina i to su činjenice koje sam ja rekao. Ako možete nešto o političkom delovanju poslanice, ovako, idemo u teren koji su ispočitavali poslanici s ove strane, stanovi i neke privatne stvari. Ali dozvolite repliku. Zahvaljujem, predsjednice. Obzirom da dolazim iz opštine Trstenik, smatram da je moja dužnost i obaveza da predstavim svoje sugrađane u najbolje moguće svetlu i da se borim za interese građana opštine Trstenik. Kad smo već kod zapošljavanja, supruga mog prethodnog govornika je voditelj na toj televiziji Trsteničkoj i to kao učiteljica. Da ne pominem neke ostale... Poslaniče, smirite se. Slušali smo suprugu, sad ćemo onda slušamo i njegove ženi. Nemojte tako. Ne možete skačete na poslovnik kada ona vrati isto mera. Nemojte to da radite. Pokažite malo demokratskog sluha. Pa je... Skačite kad spominjemo i supruga, a ne samo... Izvolite, pa samo vi završite. Pa je ova televizija u kampanji popularno nazivana i Total URS TV, jer smo samo o tome mogli da slušamo.
Što se tiče ostalog zapošljavanja, da li treba da pominjem tasta i taštu i ostale rodbinske veze? Nemojte više, molim. Mislim, stvarno, da li treba da idemo toliko daleko u prozivkama i da kažem da je tašta mog prethodnog govornika bila na čelu prve petoletke, da je tast bio na čelu Nacionalne službe za zapošljavanje, da je to bila jedna porodična mreža koja je u Trsteniku vladala, pa je Trstenik nazivan i kneževinom i ja mislim da tome zaista treba da stanemo na put. Hvala. Hvala. Nećemo, ne mogu ovo više da dopustim. Ja mislim da ćemo otići u treće koleno, već ne može. Ne dolazi u obzir. Ako imate nešto jedno drugom da kažete, nemojte. Nemojte započinjete temu i da pitate kad ne znate šta će kontrastrana da vam odgovori. Znači, to vam je moj dobronameran savet kao pravnika i advokata. I vi ste krenuli u ovo i dobili ste šta ste tražili. Nemojte. Ne. Nataša Mićić, kraj. Ne, neću da slušam više o porodicama. Ne, Nataša Mićić, Zvonimir Đokić, posle Nataša Mićić. Izvolite, poslanice. Hvala, gospođo predsednice. Dame i gospodo narodni poslanici, naravno da ovo pitanje izbora članova Saveta regulatornog tela za elektronske medije nije i ne može biti formalno pitanje, a zapravo bi trebalo. A to iz razloga što niti smo mi dostigli taj stepen modernizacije, niti je to telo uspelo da se ostvari kao nezavisno i slobodno telo. Jednostavno nije uspelo za sve ove godine da izgradi autoritet. Zato to pitanje bi trebalo posmatrati u jednom širem kontekstu, kontekstu institucija, i ovo telo je dokaz koliko su naše institucije krhke i koliko je spor i površan taj proces njihove izgradnje. Jer odlično se sećam kada nakon usvajanja zakona o radiodifuziji 2002. godine i izbora članova radiodifuznog saveta 2003. godine, da je samo jedan sporan član od tih članova predloženih radiodifuznog saveta bio tema danima i mesecima. Stručna javnost, javnost uopšte se bavila time mesecima i u toj meri da je zasenila i zakon o lustraciji koji je bio donet otprilike u isto vreme. Ovde se radi zapravo o pitanju odgovornosti. Odgovornosti. Samo telo ima veliku odgovornost za samu slobodu medija, ima velike nadležnosti, počev od izdavanja dozvola, kontrole rada emitera, pa na kraju izricanja kazni i pokretanja prekrštajnih i privrednih subjekata. Ali odgovornost imaju oni koji su se prihvatili kandidature, odgovornost imaju i predlagači, u ovom slučaju to su Skupština autonomne pokrajine Vojvodine i Udruženje elektronskih izdavača i Udruženja novinara, ali odgovornost ima i Narodna skupština, koja je zaista u prethodnom periodu osujetila i sama prefiks nezavisnosti ovog tela, tako što je u decembru prošle godine odbila predlog civilnog sektora za izbor jednog člana saveta, da bi nakon toga u martu mesecu ove godine odbila da izglasa jednog od dva ponuđena kandidata koje je predložila Skupština pokrajine Vojvodine. I to već dovoljno govori o tome da ta nezavisnost apsolutno nije izgrađena. Međutim, trebalo bi reći, a nije ovde spomenuto, da inače uopšte ovo telo nije predviđeno Ustavom iz 2006. godine kao nezavisno i regulatorno, jer se tada žurilo po nekim drugim pitanjima, tako da smo zaboravili sopstvene nezavisne institucije, a ovo telo nije bilo jedino. Tu je bila i Agencija za privatizaciju i Kancelarija za hartije od vrednosti, kasnije i Poverenik za informacije i DRI i Fiskalni savet. Znači, apsolutno su izostavljanje kao kategorije. Oni su svedeni pod, znači ovo telo je svedeno pod
pod kategoriju poverenih ovlašćenja, onda o kakvoj nezavisnosti možemo govoriti ako se jedno telo već tretira kao telo sa poverenim ovlašćenjima. Takođe je apsurd da se ovo regulatorno telo, koje je jedan nedržavni subjekt uprave, tretira, odnosno reguliše pored Zakona o elektronskim medijima i Zakonom o državnoj upravi. To je takođe jedan apsurd i takođe dovodi u pitanje i u samom zakonodavstvu pitanje postojanja nezavisnosti ovog tela. Naravno, važna je i organizaciona i funkcionalna, a najvažnija je finansijska nezavisnost i tu bi trebalo razmišljati o tome da nije dovoljna finansijska nezavisnost, jer je Skupština ovlašćena da usvaja finansijski plan, a Vlada daje saglasnost na opšte akte, pa i na visinu naknade, što takođe ugrožava rad ovog tela. I pošto je ovo deo ukupnog pitanja o slobodi medija, a tačno je da je ta sloboda medija u konstantnom padu, mada je istina da se ona pogoršala u svim delovima sveta i to je prema izveštajima međunarodnih organizacija kao što su Reporteri bez granica, kao što je Freedom House, kao što je OEPS, zapravo smo sa 31. danas se Srbija nalazi na 36. mestu. Taj pad u svetu sloboda medija je se na neki način prelio i na nas i ono što je loše to je da smo uvek pokažemo da smo deo sveta kad su neki negativni trendovi, bilo bi dobro da smo tako dobri u deljenju vrednosti sa svetom u nekim pozitivnim stvarima. Inače, samo telo je nema efikasnu regulatornu politiku, neadekvatno vrši kontrolu entiteta, pojedine nadležnosti ni ne koristi, blage su kazne, u 2015. je izrečeno samo 16 opomena i vrlo interesantno da su dve od tih opomena izrečene recimo rumunskom društvu prijateljstva iz Vršca, jedno romskom centru iz Valjeva, kao da su sad ti programi nacionalnih manjina zapravo najveći problem. Takođe ta nadležnost pokretanja prekršajnih i privrednih sporova nije dovoljno ostvarena, vrlo retko se pokreću ti postupci, samo ih je 18 bilo recimo u 2015. godini i 5 u privrednom, a samo telo je izjavilo samo 3 žalbe. Što se tiče, pošto ovo telo prati i ovlašćeno je da prati i javno oglašavanje, dakle komercijalne programe, rekla bih da pored njegove odgovornosti i blage kaznene politike, da i sudovi su blagi u izricanju kazni, pa tako je neverovatno da nijedan sud nije izrekao televizijama kaznu oduzimanje dobiti. I tako se televizijama isplati da plate novčanu kaznu, jer više zarade od tog komercijalnog programa, a još nijedan put nije izrečena kazna koja bi zapravo oduzela i tu imovinsku dobu. Izvinjavam se, molim vas da privodite kraju diskusiju. Evo, privodim kraju. Dakle, pošto naša politika LDP je osetljiva na pitanje sloboda i na pitanje odgovornosti, mi se želimo da ovo telo jednog dana profunkcioniše. I stalo nam je, naravno, do slobode medija, sprovođenja, pluralizma, mišljenja. Morat ću da vas prekinem, jer smo dobili ste dodatnih 30 ili 20 sekundi. Zahvaljujem. Narodni poslanik Miroslav Aleksić, osnov vašeg javljanja je povreda poslovnika. Izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Reklamiram član 7, stav 2. Na sednici Narodne skupštine nije dozvoljeno neposredno obraćanje narodnog poslanika drugom narodnom poslaniku, korišćenju uvredljivih izraza, ni kao... Gospodine Aleksiću, morat ću da vas prekinem na sekundu. I morat ću da vas podsjetim na član 103. Narodni poslanik ima pravo da usmeno ukaže na povredu u postupanju predsednika Narodne skupštine ako smatra da nije u skladu sa odredbama ovog poslovnika, a učinjeno na sednici Narodne skupštine
koja je u toku i to neposredno po učinjenoj povredi. Ne vidim da je predsednica Narodne skupštine učinila povredu Poslovnika time što je dala reč narodnoj poslanici Nataši Mićić. Tako da ne mogu da vam dam osnov za povredu javljanja, povredu Poslovnika. Nastavljamo dalje. Reč, da, ali vi ste govorili, govorili ste o onome što je govorila narodna poslanica Milena Turk. Na to ste morali da ukažete onog trenutka kada je, nisam ja predsedavao, predsednica je izašla, ne možete se sada javiti po tom osnovu. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Zvonimir Đokić. Izvolite, imate. Hvala. Poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici, pošto je tema dnevnog reda rasprava o izboru članova Saveta regulatornog tela za elektronske medije, a ovde smo čuli gotovo sve i svašta, u najmanju ruku analizu rada tog saveta, a to nije na dnevnom redu, nama iz vlasti, to jest pozicije, je na nama je da strpljivo slušamo šta vi govorite, na vama je svakako da svaki trenutak iskoristite za sopstvenu promociju. Međutim, i to treba da ima nekih granica, neku meru. Narod je na izborima pokazao za koju opciju se opredelio. Naše je da idemo napred, vaše je, nažalost, da kočite. Kočite na razne načine. Kada je Srbija postala faktor stabilnosti, vi ste izmišljali razne razloge i načine da ona postane faktor nestabilnosti. Podsjetiću vas. Ovo govorim zbog toga što je veoma važno da shvatimo kolika je i kakva je uloga svakog člana ovog Saveta regulatornog tela za koje govorimo da je samostalno i nezavisno regulatorno telo. Jer svaka nepravilnost u njihovom radu može izazvati u toj oblasti određenu nestabilnost. Dakle, podsjetiću vas. Daću vam par primjera upravo kako smo mi, narodni poslanici, zloupotrebom svojih ovlašćenja veoma lako mogli da dovedemo do nestabilnosti Republike Srbije i nestabilnosti u širem regionu. Podsjetite se, na prvoj našoj sednici, konstitutivnoj sednici, jedan od naših kolega je, kada je dobio priliku da privremeno vodi sednicu Skupštine, zloupotrebio to svoje pravo. Govori se, samo kao primjer, govori se o političaru koji je svoju političku karijeru započeo jahanjem, a završio potpunim debaklom svoje političke opcije. Debaklom koja je dovela do raspada te stranke. E sada, da bi se valjda u zadnjem trenutku nekako izvukao iz te situacije, on je pribegao neodgovornom načinu da prekine rad ove skupštine na toj konstitutivnoj sednici, možda i nesvestan, verujem da je tako, da je mogao da izazove ozbiljnu nestabilnost, kako u državi, tako i u regionu. Setimo se da je u to vreme, tih dana, u jednoj od susednih država, u njihovom parlamentu, došlo gotovo do tuče. Ili da vas podsjetim kako na našim primerima, kada ne radimo dobro, možemo takođe dovesti do neke nestabilnosti.
na jednoj od sednica najvažnijih odbora, kako to vole da kažu, jedan od naših kolega je prekinuo rad sednice i postavio ultimativne uslove da bi nastavio rad. I to je moglo da dovede do većih problema nestabilnosti. I da ne nabrajam dalje. Znači, sa ovim primjerima sam hteo da vam kažem da molim samo da se vratimo, da se obavlja vratimo svoju na dužnost i obaveze onako kako treba, sve će funkcionisati upravo onako kako treba. Članovi Saveta regulatornog tela imaju veoma odgovornu dužnost da budu regulatori u toj oblasti. Oni su nezavisni i samostalni. Imam utisak iz ovih dosadašnjih diskusija da bi se mnogi diskutanti rado umešali u rad i donošenje odluka samog Saveta regulatornog tela, što nije u redu. Glasaću, to jest prihvatam izveštaj odbora koje smo dobili i glasaću za. Hvala. Zahvaljujem. Narodni poslanik Nemanja Šarović, povreda poslovnika, izvolite. Gospodine Milićeviću, vi ste povredili član 27 u vezi sa članom 103. Prethodno, kada je kolega tražio povredu poslovnika, vi ste praktično u nekoj vrsti dijaloga sa njim, bez mogućnosti da on kaže šta ima, rekli kako on nema pravo da dobije reč po svom zahtevu. Član 103 kaže da narodni poslanik ima pravo da usmeno ukaže na povredu u postupanju predsednika Narodne skupštine. I kada se bilo koji poslanik javi za to, vi ste dužni da mu date reč. I on ima pravo 2 minuta da obrazloži u čemu se sastoji povreda. Nekome će trebati kraće, nekome duže, nekada će to obrazloženje biti smisleno, nekada manje smisleno, ali ste vi dužni da svakoga saslušate. Postoji u sledećim stavovima odredba koja vama daje pravo da ukoliko se radi o zloupotrebi, kaznite tog poslanika, ali vi nikada nemate pravo da unapred, bez obrazloženja, nekome uskratite pravo da ukaže na povredu poslovnika od vaše strane ili bilo koga drugog. Dakle, ja vas molim, bez obzira što ne mislim ništa dobro o poslaničkoj grupi iz koje gospodin dolazi, ali je to opšti princip. Dakle, meni je intimno čak veoma zabavno i to moram priznati kada gledam kako prolaze u skladu sa poslovnikom koji su oni doneli. Jer taj poslovnik je osmišljen da bi se kažnjavali i učutkali članovi Srpske radikalne stranke, ali u to vreme predstavnici Demokratske stranke nisu bili svesni da batina ima 2 štapa i da oni neće biti večno na vlasti. Sada ubiraju plodove onoga što su sejali, ali to ne znači da vi i to malo prava koje imaju narodni poslanici ne treba da poštuju. Zahvaljujem, gospodine Šaroviću. Da li želite da se Narodna skupština izjasni o ukazanoj povredi poslovnika u danu za glasanje? Objasnit ću vam, ne prihvatam da je bila povreda poslovnika iz jednog prostog razloga. U potpunosti se slažem sa vama. Svako od narodnih poslanika, svako od kolega ima pravo da ukaže na povredu poslovnika. Obrazlaganje povrede poslovnika je u vremenskom periodu ne 2, nego do 2 minuta. Iz izlaganja gospodina Aleksića u prvih 30 sekundi shvatio sam da se obraća narodnoj poslanici Mileni Turk. Ukoliko je i učinjena povreda poslovnika, a tiče se načina na koji je govorila narodna poslanica Milena Turk, on je to trebao da učini onog trenutka ukoliko je, kada je povreda poslovnika i učinjena. U potpunosti ste u pravu. Postoji mogućnost da ukoliko proceni predsedavajući da je došlo do zloupotrebe povrede poslovnika, shodno takođe članu 103, da na određeni način sankcioniše narodnog poslanika. Recimo, oduzimanjem vremena koje pripada poslaničkoj grupi koje pripada gospodin Aleksić. Nije postojala ta mogućnost jer je iscrpljeno i potrošeno vreme poslaničke grupe koje gospodin Aleksić pripada. Ne. Ja sada sam pokušao da obrazložim gospodinu Šaroviću da se u određenim konstatacijama slažem.
Jesam, naravno, niste čuli. Jesam, naravno, prvih 40 sekundi, naravno, da. Nastavljamo. Zahvaljujem. Nastavljamo dalje. Za reč ima narodna poslanica Maja Videnović. Neka se pripremi narodni poslanik Krsto Janjušević. Hvala lepo, poštovani potpredsedniče, koleginice, kolege, dame i gospodo. Kao što sam pre nekoliko dana govorila kada smo razgovarali ovde o izboru sudija i tužilaca, naglasila sam da svaka rasprava i glasanje o kandidatima bi trebalo da se o njoj razgovara u širem kontekstu samih biografija. Nažalost, ta širina je danas u diskusiji išla u neverovatnim razmerama koje su samo ogolele različitost naših karaktera i ono što je opasnije od toga namera, pa smo tako imali prilike da čujemo da neki čovek je vlasnik televizije privatne, te on može da radi šta god hoće. I nije jasna primetba bilo kog kolege poslanika koji ima na tako nešto. Sa druge strane, čuli smo najgore moguće uvrede za koje smo bili uvereni da predstavljaju prošlost na zažalosti u ovom parlamentu za predstavnike nevladinih organizacija. Proglašavali su se stranim plaćenicima i izdajnicima, što je takođe ogolilo politički stav da oni uopšte ne bi trebalo ni da budu predlagači. Te u tom smislu vaša inicijativa za izmenama zakona je nešto što je legitimno, nešto sa čim se apsolutno politički ne slažem, ali ne bi trebalo da ovaj način o tome razgovaramo. Kada govorimo o kontekstu o izboru kandidata za članice i članove regulatornog tela za elektronske medije, taj kontekst bi trebalo da obradimo iz dve teme. Prvo su ovlašćenje i značaj poslova i obaveza, važnije od poslova obaveza koji ima REM, i drugo je odnos prema nezavisnim institucijama, što takođe smatram više nego značajnim. Kada govorimo o ovlašćenjima i značaju poslova i obaveza REM-a, tu suštinski govorimo o pravu svake građanke i građanina na objektivno informisanje, o elementarnom pravu da oni kao primaoci usluga imaju kvalitetan program. Govorimo o pravu građana na program koji se ne ruga njihovoj inteligenciji, koji im ne sužava prava, koji ne ugrožava takva prava. Sa druge strane, danas smo od koleginice i kolega Đurišić je govorio o izveštaju o nadzoru nad emiterima u predizbornoj kampanji, činjenici da za 2016. tako nešto nismo imali. Informativni program i pojedinih televizija sa nacionalnom frekvencijom i ono što bi REM po izdavanju, po raspisivanju konkursa i po izdavanju dozvole za nacionalnu frekvenciju, što predstavlja javno dobro i javni interes nas kao odgovornih ljudi, je da se tom pitanju posvetimo. Dakle, oni imaju zakonsku obavezu, i to piše u zakonu, da kontrolišu kontinuirano, rade nadzor na tim da li su ti uslovi ispunjeni. Međutim, ono što je vrlo interesantno, i to su moje koleginice i kolege danas govorili, da su ti njihovi izveštaji u formi nekakvih deklarativnih zaključaka koji nemaju nikakvu posledicu za sobom. Moja koleginica Nataša Mićić je malo pregovorila i smatram to značajnom temom za koju sam uverena da nas očekuje u narednom periodu, to je pitanje sankcionisanja eventualnih izmena zakona i sudske prakse. To je veoma klizav teren kada govorimo o slobodi medija, zato što nešto što, bilo šta što može da zaliči na cenzuru ili na ugrožavanje te slobode, alarmantno. Dakle, kada govorimo o ovim izveštajima, imamo izveštaj REM-a gde on za 2015. godinu, i citiram, kaže: nijedna od pet komercijalnih televizija nije ispunila svoje obaveze predviđene zakonom o elektronskim medijima, i tu se njihov izveštaj u tom smislu završava. Zaključak za 2014. na primer, da RTV Pink je emitovala najviše reklamnih sadržaja, 15,24%, jedino što ne piše da imala i najviše vanrednih uključenja, najviše emisija posvećenih državnim udarima i vanrednim stanjima. Dakle, ovo je pregled stanja bez korišćenja ovlašćenja koje stoje pred REM-om, i to je ono što bi trebalo da nas zabrine. Kada govorimo o pravu građana na objektivno informisanje, o pravu da imamo kvalitetan sadržaj, mi govorimo i o činjenici da danas imamo brutalno kršenje zakona i zloupotrebe prevashodno jedne televizije sa nacionalnom frekvencijom, koje danas, ako na nešto liči, liči ili na vladin mediji, ili mnogo gore od toga na mediji jednog predsednika vlade. Na toj televiziji se kreiraju i prate vanredna stanja, već se redovno kreiraju vanredni programi, redovni programi se konstantno prekidaju, i ja moram da postavim pitanje da li je ta televizija, kada je konkurisala za nacionalnu frekvenciju, ona je svakako priložila programsku šemu i sasvim izvesno da u toj programskoj šemi nije stajalo da će, ako treba i ako vanredna situacija ili nečija ideja nalaže da je ideja da imamo ove nedelje državni udar, da se kreira na desetine vanrednih emisija o tome. Imamo činjenicu da REM ne reaguje, eventualno u svojim zaključcima konstatuje takvo stanje.
Dakle, imamo činjenicu da na toj televiziji sa nacionalnom frekvencijom unazad nekoliko godina imamo organizovanje javnih suđenja sa istragom, sa presudom. Takođe, to se tiho pominje se u izveštajima Evropske komisije u napretku, u izveštajima REM-a o tome nema ni reči. Kome odgovara RRA kao čuvar javnog interesa, kao čuvar slova zakona, kao neko ko na kraju krajeva odgovara Narodnoj skupštini, nama koji predstavljamo građane, koji imamo pravo, i ako je nešto prostor za dijalog, to je Narodna skupština i ova sednica, kome odgovara REM ako odgovori koje javnost traži ne dolaze do narodnih poslanika koji su predstavnici građana? Ne bih da prejudiciram i da ovako javno sumnjam kome, ali ta transparentnost u radu je nešto što je veliki problem. Sa druge strane, kada govorimo o problemima sa kojima se stanje u medijima i ono što definiše delokrug REM-a, mi govorimo o odnosu prema nezavisnim institucijama. Moja koleginica Vesna Marjanović, koja je bila predsednica Odbora za kulturu i informisanje u prethodnom periodu, vam je sve vas, a prevashodno građane, upoznala sa genezom slučaja kako je do jednog neverovatnog ruganja i proceduri demokratije došlo prošle godine prilikom predlaganja kandidata za predstavnike, za članove REM-a. I jednog kandidata, nažalost, to moram da konstatujem, o tome sam govorila i na sednici Odbora za kulturu, Gorana Peković, osim biografije koja je potpuno nesporna i prilično impresivna, kandiduje njegov rad, s obzirom na to da on jedini kandidat koji je već bio član REM-a. Taj rad je sporan i podložan za diskusiju i mnogo važnije od toga, nažalost, što danas njega kandiduje način i procedure izbora i kako je on došao zapravo ovde da danas o njemu govorimo. Dakle, ta procedura je kršena, koleginica Vesna o tome više govorila, stopiran i blokiran zakonodavni postupak i postupak glasanja ovde na plenumu, ponižene su nevladine organizacije koje su bile ovlašćeni predlagači i koje su čekale da tako nešto dođe na dnevni red. I ono što je suština, da je zapravo ogoljena matrica na kojoj ova vlast, nažalost, po demokratiju, po vladavinu prava, po čuvanju javnog interesa, funkcioniše sve ovo vreme. A to je ugrožavanje nezavisnih institucija, ruganje vladavini prava, i to je nešto što je u ovom postupku bilo evidentno. Podsećam i kolege na vreme, ostavljajući svojim kolegama nešto, samo moram da kažem na kraju da građani imaju pravo na objektivno informisanje da bi oni razumeli ovo kršenje procedure. Građani imaju pravo na objektivno informisanje i kvalitetan medijski sadržaj. REM ima obavezu da im tako nešto omogući i da reaguje na kršenje, i sa druge strane mi imamo obavezu kao narodni poslanici da o tome govorimo. Hvala vam puno. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Krsto Janjušević, neka se pripremi narodna poslanica Aleksandra Čabraja. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, medijski prostor u Srbiji, ogroman medijski prostor u Srbiji, afere o Srpskoj naprednoj stranci i vladi Srbije nisu dobili taj prostor, nisu dobile samo one afere koje još uvek nisu izmišljene od strane opozicije i koje još uvek nisu fabrikovane. Sve ostale koje jesu su u punoj meri dobile podršku i u punoj meri prezentovane kroz mnogo, mnogo medija, iako se ovde priča o nekakvoj cenzuri. Na samom početku današnje sednice ja ću da probam sve ovo da prezentujem kroz jedan primer takozvane medijske cenzure, a ovaj će se primer odnositi na zanimljiva dešavanja, izvlačenja iz konteksta i onda fabrikovanje vrlo negativnih vesti od onoga što se izvuče iz konteksta. Gospodin Zoran Živković je na samom početku rekao da je jedna škola kod Novog Pazara promenila ime iz imena Sveti Sava u ime Bin Zaed. Zašto govorim ovo i zašto sam u temi? U temi sam zato što je kroz medije mnogo više puta provučena vest da je jedna škola skinula ime našeg prosvetitelja i da je dobila neko drugo ime. I tu vest ste mogli da pročitate na mnogo mesta i u mnogo medija, ali nigde niste, tačnije retko ste gde, mogli da nađete vest da je premijer
gospodin Aleksandar Vučić prvi premijer koji je obišao Deževsku dolinu kod Novog Pazara. Da je prvi premijer koji je obišao rodno selo Rastka Nemanjića Miščiće. To ste retko gde mogli naći, ali da je promenila ime škola Sveti Sava bin Zaid, to ste mogli da nađete u medijima. Čudi me, kad je bilo cenzure, zašto je se to tako dešavalo. Niste mogli mnogo da čujete u medijima koliko je uloženo u taj deo, u Deževsku dolinu. Niste mogli da mnogo čujete u medijima koliko je izgrađeno škola, koliko je uloženo u putnu i sportsku infrastrukturu. I niste mogli da čujete mnogo u medijima da je u rodnom mestu Rastka Nemanjića počela izgradnja uz podršku vlade Srbije velelepnog hrama koji je posvećen našem svetitelju. To u medijima nismo mogli da čujemo, a ja kad govorim o medijima, čini mi se da smo u temi. Kad pričamo o medijima koje nisu afirmativno govorile o vladi Srbije, o premijeru, vama je to povreda poslovnika. Kad pričamo o medijima koji su pljuvali premijera, vama su poslovnici na stolu. Vrlo kolega, korektno s vaše vas, strane. Gospodine Janjuševiću, nema potrebe da se obraćate narodnim poslanicima. Izvinite, ali da koncentrišu me sa ovakvim, sa ovakvim ponašanjem. Izvolite, nastavite se. Ko je počeo celu ovu priču? Počeo je gospodin Zoran Živković. Ja verujem da medijski prostor treba iz mnogo razloga da dobije mnogo više materijala o Svetom Savi. Zašto? Pa zato što se od njega može mnogo naučiti. A recimo, jedna priča može da bude zanimljiva, a to je kada je, dok je Sveti Sava hodao zemljom, Srbijom, naišao je na jedan vinograd gde su ljudi nadničili i gde ih je bilo 10, ali nikako oni nisu mogli da se saberu da ih je bilo 10. Ja vas molim samo da se reći ću vam zašto sam u temi. Izvolite. On im je pomogao da se saberu, ali mislim da se u onom vinogradu gospodina Živkovića teško šta može sabrati. I ono što želim da dodam, a da, pošto me lepo gospoda iz Dosta je bilo vraćaju u temu, a tiče se medija, mediji se čuju daleko, pa je tako jedan gospodin u Americi čuo preko naših medija da je u Srbiji moguće da dođete, postanete ministar, legnete na tetkin kauč i probudite se sa milionima dolara. To je moć medija. Vidite kako su bili mediji transparentni. Došao čovek, legao, međutim zaboravio da se u vladi Aleksandra Vučića ministar koji mora da legne u tetkin kauč i sutra veče budi u tom tetkinom kauču i preko sutra i budiće se sve dok od samo svoje plate ne kupi bolji kauč. Da se vadi u Srbiji ne može. Hvala vam. Zahvaljujem. Reč ima ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe Dosta je bilo, Branka Stamenković, osnov za javljanje povreda poslovnika. Greška, nije ovlašćeni predstavnik. Narodna poslanica Branka Stamenković ima reč povreda poslovnika. Izvinite, izvolite. Hvala. Dakle, da počnem. Povreda član 106, član 107 i član 27 u vezi sa članom 106 i 107. Tema jeste izbor članova REM-a. Ako proširimo, jeste i rad REM-a. Ako još proširimo, jeste i stanje u medijima. Ali tema nije premijer u medijima. Tema nije Sveti Sava. Tema nije tetka na kauč. Molim vas, pre nego što me je izabralo da budem narodni poslanik,
Ja sam vrlo uspešno uspevala u životu da izbegnem da iz tabloida saznam ko je s kojom starletom, ko je pio koliko piva, ko je u politiku ušao jahanjem. Međutim, izgleda da više nema vrdanja. Od kad me izabralo u ovu skupštinu, ja sam osuđena da sve to saznam, htela ne htela. Osnov vašeg javljanja je povreda poslovnika, ukazali ste na određene članove i molim vas da to obrazložite. Evo, član 107 stav 1, urušavamo konstantno dostojanstvo Narodne skupštine pričajući o tabloidnim temama umesto o temama koje su na dnevnom redu, a kako zapoveda član 106. Hvala. Zahvaljujem. Ne mislim da je narodni poslanik Krsto Janjušević govorio o tabloidnim temama. Naprotiv, mislim da je govorio o onome što je između ostalog bila i tema današnjeg zasedanja, a o čemu je govorio jedan od kolega narodnih poslanika. Narodni poslanik Balša Božović, povreda poslovnika. Zahvaljujem, predsedavajući. Upalićemo se požarne. Zahvaljujem. Predsedavajući, da li mogu da nastavim? Gospodine Božoviću, pre nego što vam dam reč iz tehničkih razloga, kao što primećujete, morat ćemo da napravimo kraću pauzu od 10 minuta, nakon toga ćete svakako dobiti reč. Hvala.